Ćao drugari, dobrodošli u novi klip. Moje ime je Miloš Koprivica i osnivač sam udruženja Društvena dinamika u službi zavođenja. I u današnjem videoklipu pričat ćemo o tri najvažnija savjeta koje ćete ikada dobiti za prvi uspešan dejt. Prva važna stvar pre uspešnog prvog dejta sa devojkom je dobra priprema. Drugim rečima, dobra postavka pre nego što uopšte odeš sa devojkom na dejt. Šta to znači? To znači da ukoliko postavimo stvari koje su nama korisnije na neki način, mi kada se vidimo, onda će igra ići po mnogo, mnogo boljem nivou. To znači da recimo ukoliko se dopisujemo s devojkom, komuniciramo s devojkom na neki način pre nego što se vidimo, bez obzira da li se znamo od ranije, ili smo se, ne znamo se još uvijek, pa tek treba da se upoznamo s njom putem Facebooka, Instagrama ili čega god je u pitanju, nebitno, fora je u tome da pre tog dejta, pre nego što se fizički vidite, dođe do neke tačke gde bar koliko toliko flertuje. Naprimjer, neka namigušica, neki, ne znam, nije ono, crculenca, kisić i tako dalje i tako dalje. Da se već prenešte, vidite koliko toliko postave stvari dobri. Jer ukoliko se postave stvari, da je odnos među vas muško naprema žensko i da ste već u tom kontekstu flertujući, vi kad se vidite na dej, devojka će već imati koliko toliko u podsvesti ideju da ono, možete se smuvate, već je neki način spremna za to i samim tim vas asocira za taj neki mentalni prostor, mi se muvamo, drugim rečima tu može biti nešto. Bez tih flertovanja ne kaže ne smak sveta ako ne dođe do toga, ali ako se vidite recimo tako, onda recimo nekad, ne mora sad znači, možda se desi da devojka recimo bude malo više na distanciji, prosto vas ne asocira vas na taj neki flertujući seksualni način, kako bi zapravo imao dobru osnovu za početak prvog dejta. Tako da moja topla preporuka da dođe neke tačke gde malo flertujete u početku, pa onda kada zakažete dejt kasnije, automatski će sve to ići od mnogo bolje startne pozicije. Drugi rečem, kada imate već početnu oskočnu dasku koja može biti važna da stvari idu mnogo brže za dalje. Druga stvar tiče lokacije. Lokaciju, ako imate ideju da kasnije nakon dejta odete do vas ili tako nešto i slično, bili preporuka da bude negde blizu tvoje kuće, pod uslovom da živiš sam itd. itd. Ukoliko ne, ok je da bude neka lokacija gde recimo tebi odgovara, gde ima neki dobar kafić, ili je recimo, ja kažem, relativno opšte poznata. Moja lična preporuka je recimo da ipak biraš lokacije gde živiš blizu, jer odatle možeš znači lagano da kasnije ukoliko date krene kako treba i oboje ste u fazonu i oboje to želite, prosto lakše odete kod tebe instant kući i završite stvari ili neku šumu ili šta god. Kapiraš me na šta mislim. Znači, to ti je moja topla preporuka što se tiče lokacije. Naravno, ukoliko ne ide u tom smeru, opet kažem ti, nije kraj sveta, ali ono što je prvi predlog i prva preporuka u kom smeru da razmišljaš. E sad, sljedeća stvar koja je važna za prvi dejt, ja sad baš gledam teze šta mogu da pogledam kako bi vam preneo kako treba, je da izaberete kafić, neku lokaciju gde ćete sedeti jedno pored drugog. Zašto važno? Sad postoji na filmovi tipa gde su filmovi tipa kažu, znate kao gledam se u oči preko puta itd. itd. Međutim, to se nije toliko pokazalo kao efikasno, koliko je efikasno kada devojka sedne pored tebe, zato što kada devojka sedne pored tebe, možete ubaciš dodir, možete se zavalite, se opustite, da uživate, da jednostavno uključite dodir koji je jako, jako, jako važna stvar o kojoj ćemo pričati kasnije, da biste se kasnije smuvali i tako dalje, tako dalje. I možete jednostavno mnogo lakše se približiti jednom drugom, da budete, se mazite i tako dalje, i tako dalje. Tako da, birajte kafiće ili, kažem, mesta gde možete da sedite jedno pored drugog. Znači, ako birate kafić koji ima, recimo, neki separe, gde možete da sednete jedno pored drugog. E sad, ako devojka sedne preko puta vas, u fazonu ne osjeća se konforno, sedne pored vas i to je apsolutno okej. Kako vreme prolazi, u nekom trenutku samo predložite dođi sedi pored mene. I samim tim će onda to rado pristati jer već je s neko vreme proveli zajedno u komunikaciji i ona će rado hteti da sedne pored vas. Ali eto kažem, ideja je znači da birate mesto gde može taj da se ostvari potencijal, jer zamislite ceo da idete preko puta ovo ono, imate samo komunikaciju, ok, i kasnije kako usnete, ne znam, da šetate, se kređate, još uvijek nije ubačen dodir i samim tim ne gura se stvari tako brzo. Naravno, kažem, moguće smuvati devojku i bez toga, ali ja vam kažem šta zaista znatno povećava šanse da već
na prvom dejtu se ostvari njegov pun potencijal. Drugim rečima, možete da se smuvate ili čak imate seks i na prvom dejtu, to jest posle prvog dejta, zavisi kako kad. Znači, birajte mesta gde možete sednete jedno pored drugog, a ne jedno preko puta drugog. Takođe, moja topla preporuka, sad će zvučiti malo čudo nekim ljudima koji su to vidjeli u filmovima, su navikli tako da su slušali i tako dalje. Izbegavajte skupe restorane, izbegavajte beskonačne šetnje, izbegavajte bioskop i te neke stvari za prvi dejt. Zašto? Znači, restorane izbegavajte iz prostog razloga, zato što, okej, deluje, vi ste došli tamo, vi jedete, prvo, vjerojatno ćete biti jedno preko puta drugog, to je prva stvar. Druga stvar, opet nekako se fokus toga svodi dosta na večeri, ne na vašoj ličnoj komunikaciji. Treća stvar, ono što je važno, mislim, pazi, devojkama se generalno večere sviđa i vjerojatno će neki od njih negativno komentarisati, ali ja vam kažem, iskustva mnogih kolega iz inostranstva koji se ovim bavi, iz iskustva mnogih ljudi koji su jako uspješni sa ženama, večere se izbjegavaju, zato što psihološki stavljaju poziciju, ja moram tebe da kupim nečim, da bi imao tvoje društvo. I samim tim to vas stavlja u nižu poziciju u odnosu na devojku. Drugi rečem, psihološki, mi smo naučeni po društvenim medijima i svim tim sranjima, kako su devojke u fazonu ovde i mi kao muškarci njih treba kupimo nečim i tako dalje i tako dalje. Zapravo, taj stav psihološki nije dobar za poziciju muškarca. Stav je da oboje podjednako vredite, da ste oboje jednake kao osobe i tvoje i njeno vreme podjednako vreme i ti ne moraš da kupuješ njeno vreme nekom skupim večerama, ne znam nija čime i tako dalje i tako dalje. I automatski govori, aha, ja moram da se ono trudim, se kvalifikujem za nju i tako dalje. Znači, stav je obaj podjednako vredimo od samog početka i samim tim, ajde to, nego, evo recimo, kada je pored tebe, nekako ne želim uopšte da forciram materijalno kao stvari, želim da se devojkama povežem zbog mene kao biće, zbog energije koje osjećam, zbog toga kako uživam u dodiru na drugom i tako dalje i tako dalje. I to je ono što primarno želim se povežem s devojkom, a ne na neke druge materijalne stvari. Tako da izbjegajte restorane i te stvari, najobičniji neki kafić, kažem neka bleja gde imate tipa se parede, možete lepo sednete jedno pored drugog. Tako da šetnje također izbjegavajte zato što šta, šetate ceo dan u krug, tamo vamo, jednostavno, okej, važi, prošetali smo se 100 godina, prošli smo, ne znam nija šta, važi, vidimo se, ćao. Zato što, kažem, ne stignete da izgradite tu neophodnu konekciju i te neke stvari koje su vama isto važne. Pazite, mislim, što se tiče šetnje, nije da ni to ne kažem nužno loše, nego je poenta samo da imate neko vreme da ćete neko zabosti malo, da ćete da izvojite vreme za vas, da se dodirujete, da se majeste, da i tako dalje, i tako dalje. Ja pričam o slučaju beskonačnih šetnja, nemojte to da radite, ako želite da budete efikasni. Također, bioskop za prvi dejt, ljudi sad misle kao idem gledam, međutim, opet, vi se tu ne upoznajete, ne znate ništa o vama, nego jednostavno gledate film. Mislim, film može da bude dojam, može da bude super, može da bude dobar utisak, međutim, koliko imate vremena posle filma, to je isto važan faktor da znaš koliko imate vremena posle filma, da li imate vremena za bleju, da li imate vremena za druženje, da li imate vremena za dodirivanje, da li imate vremena za te neke stvari. Opet je znak pitanja, tako da kažem, moja topla preporuka da prvi dejt bude nekom običnom mjestu, neki obični kafić, gde lepo sedite jedno pored drugog ili može biti neka lupa mada, ako živiš u Beogradu, tipa nek klupa, park, što god, mislim, zavisi s kim, zavisi kako, zavisi šta od situacije, od dešavanja, ali jednostavno nekako nešto da prosto možete onako isčilirati, da bude onako opušteno, zezanje, druženje i da prosto nije fokus na tim nekim drugim stvarima, nego je fokus na vam. Važna stvar također kod pripreme je da kad se viđate s devojkom, nemojte da cimate cijelo društvo, kao sad kao da će ona biti tu, pa kao i pozovem sve drugare, jer mi je glupo sam da se cijem i tako dalje i tako dalje, ne. Ti treba se vidjeti s devojkom jedan na jedan, jer vas dvoje trebate budete sami, da izvojite vaše vreme i tako dalje, nemoj da ti bude glupo da je pozoveš, slobodno komuniciraj s njom, cima je i tako dalje i tako dalje, jednom trenutku prosjećeš, kako ti kažem, se zbližiti s njom na neki taj način i vidjeti se sami, samim tim kad ste sami, kad ste izolovani, mnogo će puštenije da se tu muva sa vama, da radi neke stvari sa vama i da privatnije priča sa vama nego kada tu cijelo njeno društvo. Znači, nemoj ti društvo bude kao neki izgovor i kao maska da bi se s njom muvao, nego jednostavno s njom komuniciraj direktno, nju pozovi direktno, se vidite. I to je to. Znači, ne treba ti njeno društvo, niti tvoje društvo, zajedničko društvo, ne treba vam niko. Ako želiš devojku, želiš nju, ne treba ti niko osim vas. Jer vaše vreme je samo vaše vreme. I nemoj se tripaš, ja pa ona neće sam da se vidi zato što sam u društvu. Nemoj se tripaš, ako se vidite, vidite sami. Ako baš nećete vidjeti sami, okej,
onda u redu, brate, onda potencijal se vidite u društvu i tu u društvu izgradi vrednost, na, izgradi dodatnu bliskost i onda se vidite sami, ali je poenta da krajnji onaj srž, da bi je muvo i tako dalje, poenta da se vidite sami. Ne vidim šta sam još naveo da to, da, kad se razmenje broj zevekom, po mom ličnom mišljenju, preporuka vam je da već dogovorite viđanje i sve, tako dalje, već ste ono dogovorili, se vidite, već ste ušli lepo komunikaciju, već ste šta god, i onda ovaj dogovorite da se vidite sa njom, kad ste već dogovorili vreme, šta, kako, razmijte broj telefona kao posljedicu toga, zato što jednostavno neko normalizuje broj telefona sa nekim s kim hoće da se vidiš i prosto je logično da se tada razmeni broj telefona. Tako mislim, naravno, ovo sad samo tipa, umeđu vremen možda razmijete broj ranije iz nekog drugog razloga, ali prosto meni, bar ja lično tako radim, kada se već dogovorim sve viđanje, tamo vamo, samo prosto pitam za broj telefona, to dobiješ u 100% slučaja, mislim, ajde kažem 99, neće neke devike koje su razvedene pa se tripu da ih ne smaraš, da, to koje su u braku pa i tako neki zavanci, ili ima neke koji su baš uplašene, znaš, ono, za, da nisi neki manijak, ono, neđe da gušiš, ubiješ, smaraš, a to su zaista, ja, zaista jako, jako retki slučajevi, znači, normalno tražiš broj telefona, možda kontaktiraš ADS i tako dalje, kad se viđete, da se čujete putem SMS-a, što je brža i direktnija komunikacija. Kada se već dogovore, se vidite, to je prosto normalno razmeniti broj telefona. Znači, broj telefona nije cilj, nego je samo sredstvo zarad nastavljaka onoga što želite. Da, sljedeća stvar, kad se vidite, recimo, s devojkom, znači, došli ste s devojkom, vidjeli ste se s njom, i umjesto su pozitivno, e, čao, ja sam Miloš, i te neke stvari. Ako ste već imali pre toga komunikaciju, ako ste već ono komunicirali lepo, vi se ponašajte kao da se znate milion godina, kao da ste već ono, ne znam nija šta, ej, desiš ti ima, iako je prvi put u životu, vidiš. Potpuno se tako ponašaj, jer jednostavno nekako ste već ušli u komunikaciju, već ste pričali malo ovo ono, flertovali, sećate se, već ste ušli u fazon i samo kao, ej, šta ima. Opet psihološki to postavljaju poziciju kao da se već znate 100 godina, kao da već to normalno ste komunicirali, vi samo nastavljate nešto što je već započeto, tako da će vas to dovesti u mnogo, mnogo bolji psihološki položaj, da se devojka mnogo, mnogo brže opusti. Jer kad ste u fazonu, znamo se 100 godina samo onako opušteno, lagano i tako dalje, nema od početnog upoznanja pa formalnosti pa kurce pa palca koje zapravo gube vreme u suštini i samim tim iz te neke psihološke pozicije deluje kao da traži više vremena da dođe do onoga što je, da kažem, nekako zajedničko, što je vama važno i tako dalje, tako dalje. Tako da je moja topla preporuka, kažem ti, neće ovo isto uvek moći, naravno, zavisi od mnogo faktora, ali kažem da se potrudite da tako prosto bude, kao, prosto vidite koje, kako si, što ima. To je to. Ne moraš kaže, ja sam Miloš, znam da se ja zovem Miloš, piše mi na Facebook, piše mi, mislim ovako, tako da to su gluposti. Slobodno se vidite s njom kada se znate 100 godina i to psihološki stavlja jasne stvari. Da, što tiče dalje, kada pita, pa nećemo, i tako dalje, devojka te pita, treba da jasno daš predlog gde ideš, zbog čega ideš, šta radiš i tako dalje. Drugi rečima, nikad, ali ovo slušaj, znači ovo dobro zapamti, evo bukvalno milion devojaka mi je to reklo i ovaj, znam da ono, to ne treba se radi, nikad nemoj da kažeš sve jedno ili gde god ti hoćeš. To ako kažeš, to bukvalno dobar deo devojaka bukvalno ubio pojam sviđa priločnosti, znači automatski vidi da nemaš pojma šta ćeš, ne znaš šta ćeš s ovo, ne znaš gde ideš, ne znaš šta radiš i samim ti ne može nas osjeti kao žensko koje onako prepušteno da može da se opusti u iskustvu i da uživa u emocijama. Na taj način nego jednostavno ono kao, prosto kao, čim ona mora da vodi, da, mislim, pazi, devojke uvijek imaju neke dobre predloge šta će, kako će potencijalno i to je okej. Okay. Ali ona želja ti, imaš ideju bar ono šta si želo, šta ćeš, kako ćeš, tako dalje. U većini slučaja devojka želi da ti prepusti, ok, želim da ti se prepustim da uživam iskustvo sa tobom, da vidim šta ćeš da, kako ćeš da učiniš sve ovo naš. Želi prosto ti da, ona želi da osjeti ti imaš tu moć kao muškarac, da znaš pre svega šta radiš sa sobom, samim tim i da ćeš nju povesti u nekom dobrom, interesantnom smeru, da doživi neko potencijalno novo ili drugačije iskustvo sa tobom. Tako da, jednostavno samo krenite, kažem, ti već imaš ideju, znaš otprilike šta, kako, znaš već, kaže ti, kafić gdje će sesti, potencijalno znaš ovo, znaš ono. Jednostavno, krenite samo ka tome, prosto krenemo, može kaže, e, ima tamo super jedno mjesto, na, kao, znam to, ako već, znaš, ako ona kaže, ako se njoj to ne svidi, pazi, njoj može se ne svidi, ona će dati neki drugi predlog. E sad, ako taj predlog se tebi sviđa,
slobodno pristani, ako može čak ona dati bolju ideju nego ti, nema to veze nikakve. Znači nisi ništa manji muškarac ako saslušaš njen predlog koji odgovara svemu tome. Naravno, taj predlog kažem ti treba da se, ja uvijek kažem devojkama direktno, važi samo, samo mi je važno da ima neki separ da se zavolimo, da se osjećamo onako komfortno. Ja to uvijek kažem, znači prosto to ne treba uopšte kriješ, kao ni nikakav skriveni plan i tako dalje, nego prosto ono, direktno si s namjerom, direktno si svim tim i to je to. Samo je važno kažeti da uvijek imaš jasan predlog, ajde, ajde ovo, ajde ono, ajde vamo i tako dalje, ukoliko si poznalo sve jedno, bukvalno si na početku on dobio minušinu ovoliko iz koje ti treba ono vremena da se bukvalno oporaviš. Sad zamisli recimo, kreneš iz početka, čao, ja sam Miloš, put pitaš onako, dećam sve jedno, i onda kad kreneš iz te pozicije, automatski već ideš iz minusa i plus nekako ideš od formalnog početnog upoznavanja kao da se ne znate ranije. Samim time takva vaša energija, ono, i to znači da će ti trebati ili mnogo više vremena za dates, potencijalno ako uopšte imaš kasnije šta, kako da pokažeš i da bi ostvario neke rezultate, pitanje je da ćeš. Umjesto da to prosto nekako imaš osjećaj jebati s tom se osjećam tako prirodno, tako opušteno, kod da znamo 100 godina, s tom sve ok. So, nama je cilj da devojke ima osjećaj s tobom sve ok, s tom sve mogu. Tako da, kada uzmeš sve stvari, dobra priprema i dobre stvari bukvalno čine jako, jako dobru većinu dejta. Jer kažeš, ona dođe spremna, recimo, aj ponovit ću, znači ona dođe spremna, već flertujuća, tako dalje, već u fazonu, znaš, ono, pre toga, već ima u glavi je potencijal, aha, odnos je muško naprema žensko. Znači, već ono, aj kažem, seli se na prvi drugi ili ovako, može sela preko puta pa se kasnije presela pored, znači to automatski ključe dodir, na i tako dalje. Vidite sami ste, znači, također kad birate kafić, birate također, znači, negdje da je ono, kažem, relativno izolovano ovo, ono, znate, za prosto te neke stvari. Tako da, važno je izolovati devojku jer što manje ljudi ima i što je manje se tu deša, prosto će biti opuštenije, komfornija da uradi stvari koje želi. Suprotno, tu je naravno veći društveni pritisak, znači potencijalno veća mogućnost da se date ne, da se ne realizuje ono što biste želi, tako da, kapiraš što sam mislim. Eto, tako da, to je prvi savjet, je dobra priprema. Drugi savjet je vezan za komunikaciju. Jesam sve prošao, ok, za pripreme, jesam. Drugi savjet je vezan za komunikaciju. Gledajte ovako, ono što, komunikacija mislim jeste široka oblast, široka tema, ali ajde kažem, samo da skratim ono u smislu šta mislim da je srž, onako, oko čega bi treba se, aj kažem, vodi komunikacija za devojku. Naravno, kroz komunikaciju imaju flertovi, imaju seksualne stvari, dvosmisleni, trosmisleni, građenje vrednosti i sve te stvari koje se generalno rade u okviru društvene dinamike ljudi koji uče našem treningu zavođenja, sve se to radi, ali ono što želim da naglasim ovdje je, sve kažem, teme i stvari oko kojih želite da se fokusira vaš razgovor. Dve ključne stvari i ključne stvari na koje teme na koje treba obratiti pažnju kada komunicirate s devojkom i koje treba malo više da fokusirate odnosno na druge ljude, tj. Odnosno na druge ove stvari koje se dešava, su stvari oko kojih želite se spojiti. Sad ću vam objasniti zašto. Vidi, ti si muško, ona je žensko. Vi ako funkcionišete kao potencijalni par ili kao kombinacija ili šta god što između vaših odnosa, vi trebate da delite stavove oko nekoliko stvari. Jedna stvar, oko muško-ženskih odnosa, kakvi su tvoji način razmišljenja, njeni itd. itd. Oko, jer naravno ti si muško-žensko, pa ako se oko toga poklopite, tu se slični, oko toga se spojite, ali tako? Znači, prva i osnovna stvar, prva osnovna tema je, su muško-ženski odnosi. Znači, sve što je vezano za muško-ženski odnos, tipa način razmišljenja, kvalitete kako traži devojci, šta ti je važno u smislu, ne znam, nije prosto da te upozna kako razmišljaš kroz muško-ženski odnose, kroz muško-žensku dinamiku, tako da kažem. Tu naravno ima sad neki ono, savjet koji bi mogao dati na sve to, samo ne bi već da produžem sve ovo, što želim da ovaj klip bude srž onoga što je vam važno. Druga važna tema oko kojeg treba se forsirati, podatim nadal forsirati, da se gura priča, je životni stil. Životni stil u smislu lični ambicije, ciljevi, kakav životni stil želiš da vodiš, šta ti onako baš onako pokreće, šta nju pokreće, oko čega se vas dvoje zajedničko slažete kao život. Znači, gledaj ovako, ukoliko je tvoj životni stil i kakav god da živiš, je njoj atraktivan, i ona se slaže s tvojim životnim stilom, vas dvoje ćete poklopiti oko toga.
ili ne u smislu atraktivno, možda ne znam ja koliko, nego prosto da imaš neku težnju da zna kakav, ko si ti, kakav život vodiš i kakav želiš da vodiš, ka čemu zaista težiš. Također, tebi se zanima kod nje kakav životni stil ima, s kim se druži, kako provodi vreme, kako provodi dane, šta bi idealno radila kada novac ne bi bio ograničen i tako dalje, tako dalje. Znači, druga jako važna tema koju treba se pričati devojkom su životni stil. Znači, jer gledajte ovako, ukoliko se tu razumete i potrefite, nekako ste vi slični, vi ste osoba kako i funkcionište. I gledaj sad, znači, muško-ženski odnosi i lični ambicije i ciljevi, to jest životni stil. Ukoliko oko tih stvari zajedno funkcionište, to znači da ste vi osobe kao osobe kompatibilni. I kao kompatibilne osobe, devojka će mnogo lakše da uđe u neki odnos sa vama. E sad, naravno, kroz muško-ženski odnose može sad, ako ide malo seksualni, mogu spadaju seks, seksualne stvari, tako da, možete oko toga se potrefite, i to sad zavisi od dejta do dejta. Like, kažem, ovo su neke dve, kažem, generalne stvari, koliko je moguće generalizovati, oko kojih treba da se složi s devojkom. E sad, poenta tu je da fokus bude na zajedničke stvari. Imaćete ti, devojka, potencijalno mnogo stvari o kojih se nećete slagati, što normalno će ti i dalje trebaš svoj stav, ako svake svoje reči, svakog svog stava gdje pričaš, vi trebate se složiti, vi trebate da, to jest ne, izvini, svaki svoj stav treba da držiš onako kakav jeste. Znači, ono što zaista jesi, nemoj se pretvoriš da si nešto što nisi. Treba se držiš svog stava, ukoliko nešto iskreno veruješ i tako dalje, podeli ga onda pošto, ako imaš svoj stav kakav god da je. Naravno, ti poštuj njen isto kakav god da je, u redu, poštuj itd. itd. Jedino što je fora, što je fokus na vama, ne treba nekoj dubokumnoj raspravi, ne znam koji, nije loše ponekad i tako dalje, ali nije poenta da vaš ceo date se zasnije na nekoj raspravi ko je u pravu, ko nije u pravu, ko ovo, ko ono i tako dalje, tako dalje. Koga boli kura, samo kaže svoje, u redu, prihvatam, razumijem, ti kažeš svoje, u redu, ono, šta god da je, prihvati, razume. Ali ja želim da nađem oko one stvari oko kojih smo zajednički. Jer gledajte, ako dobar deo dejta provedem stvari gde se devojka i ja slažemo, oko kojih smo slični, oko gde isto razmišljamo, i tu priču malo produbimo, i tu priču malo, ja kažem, nekako damo fokus toj priči, i svo vreme dejta, kako prolazi vaš dejt, će biti na tome. I to znači da će prosto to čemu ste pričali, to čemu, što vama zajedničko, nekako će imati osjećaj da jebote, mi se slažemo. Gledaj ovako, svaka osoba ima masu stvari koje se slaže, koje se ne slažete. I ako se mi se svi nađemo neki način oko slaganja, jer vi gledate YouTube klip, jer se slažemo potencijalno oko ovoga što ja pričam, ima isto interesovanje. Ona osoba koju ne interesuje, ona nije došla ni do ovdje da gleda ovo, tako? Znači, mi se uvek spojimo oko slaganja sa drugim ljudima oko tih nekih stvari. Zato mislim da je važno kopati, tražiti ono gdje se slažete, i ono gdje ste slični, taj deo trebate da pod nacima da isforsirate. Drugi rečima, da kako teče date, većinu vašeg date ima osjećaj da jebote, mi se slažemo. Sad to, naravno, kažem, ima sad masa komunikacijalnih vještina i stvari koje mogu da se uvežbaju da bi se ovo bilo efikasnije, bolje itd. Ali želim da razumeš ono ideju o čemu želim da razmišljaš. Znači, ukratko, muško-ženski odnosi, sve vezano za to, dvi tu, i životni stil, i tražite zajedničko oko te dve stvari. Nemoj samo ti da pričaš. Da, kaže napisano ovdje, nemoj samo ti da pričaš. Da, gledaj ovako, ukoliko desi nekada muškarac je dobio onako dobru dozvu, onako to, i on se naloži, on priča, misliš, to dolazi nesvjesno iz te stvari, ti stalno imaš potrebu da se dokazuješ. Drugi rečima, da ne da se dokazuješ, nego da, kada ti kažem, da ona fazonu nesvjesno možda stavljaš ovdje i ti koji imaš potrebu, sad ću ja pričam da bi ona zapravo bila ko sam ja, izdelimo sve moje suštinske ono vrednosti tako dalje, ona ne dođe ni do reči o tebe. Što je potpuno pogrešno. Znači, to treba da bude uzajamna razmjena. Znači, ja sam jako radoznao kod stavova devojke, čak se potrudim, recimo, da kad se već devojka sa mnom opusti tako dalje, da ja nju više slušam, da vidim ko je ona, šta je ona, da vidim koliko ona meni zaista odgovara. Jer gledajte ovako, nemojte se ponašati kao, ona postoji, ja sad moram odmah da ono, se ponašam kao prodavac da bi ja prodao sebe. Ne. Ona je tu, i ja sam zainteres, ok, ona je potencijalni, kako bi gledalo ovako, mislim, analogije kupovina prodaja. Ja gledam potencijal kao proizvod koji ja treba da kupim. I želim da vidim šta, ko je ona, kako ona funkcioniše, kako razmišlja. Njen stav, prosto želim da znam s kim ima posla, čovječe. I gledajte što je ključna stvar, ona kada zna, ok,
ovaj zainteresovan mene, neće u fazonu samo da me kresne. Znači, ono, vidi, imaće osjećaj, ok, ipak zna nešto o meni, ipak ono, sam učestvo nešto, ipak naučio nešto o meni i zbog toga mu se sviđa, a ne samo ono, ne zna ništa i kao odmah idemo, znači drugi reći, aha, hoće samo da me jebe. I to kod neke devojaka može izazvati ono, negativno da se povuku i tako dalje, tako dalje. Tako da je moja preporuka da upoznate malo devojku, drugi rečima da dozvolite njoj da ona priča malo o sebi, da malo vi nekad skratite u početku, nekad ćete možda vi pričati više, ali je poenta da bude pola-pola ili da budete možda čak i vi malo više ćutite, a da onda malo više priča, naravno ti imaš ta, ono, kako kažem, kontrol od razgovora mu smeraš, razgovor u korisnom smeru o kojem smo malo pre pričali. Tako da, to je bio drugi savjet. I treći savjet, koji mogu ti kažem za date, koji smatram da je ono, najvažnija, ako bi izabrao tri najvažnija, dodirivanje. E sad, šta je tu gde momci često greše? Momci kod dodirivanja greše zato što ga ne ubacuju uopšte. Vidite ovako, ti da bi imao devojku, to znači da recimo treba da poljubiš neki način, da bi uopšte imao seks sa devojkom, znači to bi podrazumio neki fizički kontakt, ali tako? I kao i poljubac. Znači, ja da bi poljubio devojku, ja nju poljubac je samo neka vrsta dodira, znači ja nju treba da dodirne. E sad ovako, moraš da razumeš da je znači poljubac samo malo viši stepen dodira. Naprimjer, prvi stepen lupam dodirivanja ako naivno, kao drugarski, tako dalje, drugi stepen možda maženje, ovo ono, treći stepen lupam poljubac, tako dalje, tako dalje. Kapiraš, znači poljubac je samo neki stepenik u odnosu tih dodirivanja. Dodir je ono što razlikuje tebe kao drugara, da će biti drugar ili ćeš biti jebač. Ukoliko je ne dodiruješ, nažalost, bit ćeš samo čista friendzone. Nažalost, zato što imaćeš tako prvi dej da nema dodira, pa drugi dej da nema dodira, pa može treći, recimo, fazon dej da možda neće se vidjeti s tom više, mislim. Tako da, jer nisi prosto uradio stvari koje su potrebne. Ili ćeš završiti friend zone i tako dalje, tako dalje. Znači, dodir je ono što te čini razliku da li ćeš biti drugar ili nećeš. E sad, idemo dalje. Znači, šta sam htio kažem? Znači, razumio sam, važno mi je, znači, ako ne ubacuješ dodir, kaži ti, toga nema ništa što se tiče dejta. Kako se ubacuje dodir. Dodir se ubacuje postepeno, jer sad ćemo objasniti zašto momci nekad prave grešku, gde, recimo idu na dejt, izađu oni tako pričaju, on muška, ono tipa ide sve lepo, komunikacija nana, i on ovako sad skuplja muda, znaš, ono sad će onda poljubi devojku ovo, ono, i to neko činiš, sav fokus staviš na veliki pricak na to, i onda na kraju kad se razilazite, ono kao hoćeš da poljubiš, ne kažem da ne prođe nikad, ali je ono kao bum iz vedra neba, pa može se desi da ne prođe li prosto se desi na kraju dejta, važno, vidimo se, ćao. Zašto bi to radio? Prvo zašto bi nekad bilo kao, wow, otkud ovo iz vedra neba te devojka odbija za poljubac, ono samo je preseći, tipa bio si neutra, ništa, sad si jednom kao, znaš. Nekim devojkama to može biti u tom trenutku preveliki korak, u zavisnosti od situacije. Druga stvar, poljubiš devojku na kraj dejta, drugim rečima, ono, šta vidimo, ili kao idemo kući, pa posle, kao, šta ćemo, kako ćemo, kapiraš? Znači, dodir treba da se ubacuje na samom dejtu, pošto devojka seleć pored tebe, već je pored tebe neki način. Ti kad već dodiruješ devojku, da inače, ti već tada počneš od malih stvari, znači mali stvari su tipa dodir, ono tipa društveni, prihvati dodir od 3 do 5 sekundi kao što bi mogao dodirneš bilo kakvu osobu, pa polako pojačavaš, pa polako ubacuješ postepeno itd. Pa u nekom trenutku počete da se dodirujete, se mazite, se češkate itd. Mislim, ovo sad predavanje ne mogu da baš da objašnjam tačno neke stvari, tehnike dodira, to možda kupiš u okviru snimaka predavanja. Tako da ukoliko te zanima, to možda kupiš, nađi dole, u opisu ovog klipa ima masu stvari koje su vezane naše usluge, tako da možda kupiš snimak na temu dodirivanja. E sad, znači, kažeš ti ideš od tih malih stvari, pa postepeno ka se većim, pa se većim, pa se većim, pa se većim, pa se većim. I prosto nekako kada se već lupam, ti nju dodiruješ, nju češkaš, ti nju maziš, onda ti uzvraća. Onda u nekom trenutku, prosto kako se tako lupa prebaci nogu preko tebe itd. itd. U nekom trenutku je ono, i zagrlje, poljubac nekako, ili recimo onako češkanje, ono, lupam, po vratu nekako šaputanje itd. Neko je tu poljubac mnogo prirodan i prosto mali korak, recimo kad se već ode, kad već čapućeš nuce, da dođeš do poljubca. Tako da, u tom trenutku devojka naravno ima osjećaj da je to došlo tako prirodno, došlo spontano, da nije kao ni sad iz vedra neba, nego prosto se tako desilo. Što jeste tačno, mislim, tako i treba da bude.
Ništa sam možda htio kažem. Znači, od malih stvari ka se većim, dobro, što sam ovdje još zapisao. Obavezno ga ubaci postepeno, dobro. Da, ključni moment je kada je zajedničko. Vidi ovako, imate neki nivo, imate recimo nivo kad ti dodiruješ devojku, ona ne učestvuje. Ajde kažem. Ajde kažem ovako, ne, ja kažem tri nivo. Imaš kad dodirneš, ona izbjega da dodirne, tad se povučeš, lagano. I onda kasnije, ponovo kada kre. Drugi nivo je kada ti nju dodiruješ, ono prihvata, u redu je, može sve, ku ne buni se, ali ne učestvuje. Drugi rečima, ti lupa maziš po ruci, ona ti ne uzvraća. Treći nivo je kada recimo ti nju dodiruješ i ona ti uzvraća. Drugi rečima, ti recimo merite ovako fazon ruka od ruke, ti uradiš ovako češkaš, ona ti uzvrati dodir. Po mišljenju, ključni moment bukvalno koji ti garantuje poljubac 100%, znači bez mogućnosti promašaja, je da ukoliko dođe tačka da je recimo ti nju dodirneš po ruci, ona ti ovako uzvraća na sve taj način, da se međusobno češkate, mazite i tako dalje. Poljubac iza toga je bukvalno nemino, znači treba se desi. Osim, ima neke situacije recimo gde devojka baš voli visoku privatnost ili je recimo nekog manjeg grada pa navikla da pazi šta kako i tako dalje i tako dalje. Ili ne žele, ne vole se ljubi javnosti itd. A to je bukvalno kao u fazonu poljubila se samo nismo fizički dodirnuli usne, kapiraš što mislim. Tako da, to ti je pomišljen ključni moment kad ti dodiraš devojku po ruci i ona vam taj to uzvrati. Tako da, to je eto neka moja topla preporuka za doći do tog nivoa. E sad, ono što je važna stvar, nemoj da se bojiš odbijanja, jer devojka zaista neće misliti krediti. Ako ste vi normalni s njom, tako dalje, ti ako ste recimo radili neki korak, i devojka čak i da te odbije, ona će to raditi fazon za smeškom, znaš kao ne još i tako dalje, te fore. To ne znači da ona, da si ti pao njenim očima, ne, nego naprotiv ti si onako porastao i imaš muda da eskaliraš, imaš muda da uradiš stvari koje su važne kao muškarac. I znači će u suštini u toj situaciji da prosto nekako je to apsolutno okej. Okay. Ona može da u tom trenutku, pazi, to je važno, znači to odbijanje je samo privremeno. Recimo u tom trenutku možda još uvijek nije spremna, pa se polako povuče nazad. I onda kako ide komunikacija, kako je sve to zanimljivije, kako tebe bolje upoznaje, kako se sve više i više sviđaš, može taj dodir da praktično preraste u veći dodir. Drugi rečima da bude već mnogo opuštenije, mnogo tečnije, šta god. I da ona bukvalno bude u fazonu, ajde dodirni me sada, znaš. I drugi rečima da krene to da prihvati ono što nije prihvatila recimo pre pola sata, da lupa. Kapiraš što mislim, znači, i samim tim ne znači da te lično odbije, nemoj da shvatiš uopšte lično, nema to veze lično s tom ako te odbije u tom trenutku. I nemoj da se skenjaš, da ako te u trenutku odbije ti kao sjebeš se, padneš u depresiju, ne. Nego kao da se nije desilo, samo nastaviš normalnu komunikaciju, normalnu priču, kao da se nije ništa desilo. To, znači, ne treba staviš uopšte fokus na to odbijanje, jer ako se ti sjebeš, tako da ti ubiješ kompletnu energiju između tebe i devojke, devojke se osjeća, osjeća krivicu, osjeća se, bude žao neko i ispadne loša energija, znaš. Poenta će samo se tu ništa, ako te odbije nešto samo normalno, cool, nastaviš, sve normalno, čak i da poljubac odbije, ništa, to samo sve okej, okay, sve cool, sve tečno, sve nastaviš lagano i prosto poljubac dođe neminovno sam po sebi, veruj mi. Što se tiče plaćanja pića, evo ovako, što se tiče plaćanja pića i tih stvari, ukoliko se devojka ponudi da plati piće, ja je pustim. Mislim, ja uvijek naravno se ponudim, ja se generalno, moj lični stav, ako mi date bio stvarno super i prijela mi i tako dalje, ja odem do konobara i ja platim piće. Ali ako se devojka sama ponudi da plati piće, ja nju pustim da plati piće, jer ono time žele dokaže, ej slušaj, nisam materijalista, nisam sponzoruša, jednostavno ti stavljam do znanja da, znaš, ona želi da me sponzoriš i tako dalje. I samim tim, ako bi ti to odbio, nekim devojkama hoće da se osjeća neprijatno fazonu, što kao i ja, jebate, znaš, ne želim da se osjećam u tom položaju da budem materijalista, da me tako tumači, tako dalje. Tako da, ukoliko devojka se ponudi da plati svoj deo, ja apsolutno pustim. Čak nekad, ako se devojka ponudi sada da plati sama celo piće, i tada je pustim, onda fazonu, okej, okay, na meni sledeći put, i tako dalje, neke zebancije. Zato što, jednostavno, normalno je to, mislim, po mojoj ličnoj shvatanju, sad ima tu mnogo tema oko tih stvari. Ja lično pustim devojku da plati svoj deo ili ako ukoliko neće, da prosto izbjegnemo te situacije, da se ona osjeća okej s tim, da nije sponzoruša, prosto vidio, nisam naš, da ne vidim tako, kažem, ne, čak neki, ja sam izrazim dejtoja s nekim devojkama koje su stvarno sponzoruše, koje stvarno, otvoreno pričam o tome, znaš, to je sve direktno, ali ona recimo kad želi meni da zna do znanja, da ne želi samo takav odnos,
tako dalje, ona se sama ponudi plati piće. Baš zbog toga što želi dokaže i sluši tebe, vidim, znaš, ono, za te neke druge stvari, za emocije, za ovo, za ono, za seks. I to da ne želim da imam s tom odnos kao što imam tamo s onim likom s kim, čisto ono, viđen s njim da bi, ono, malo, kapirat. Tako da ima i tih stvari. Hoću vam kažem, slobodno ja lično pustim devojku da plati svoj deo, ukoliko ona insistira na tome. Ali se ja naravno ponudim da platim prvi. Okej, kako onda kasnije doći, kako iz tih stvari doći do seksa? Instant seks. E sad, moja ja lično sad, ranije sam se ono, tipa kad sam bio mlađi i to dok sam se ono ljubio ono i izvatam se to bukvalno pozred kafiće. Ne kažem da sad ne radim, ali jednostavno nekako držim taj poljubit, držim do tenziju onako do maksimum, čisto to zatvori malo, ono, čisto se desilo se to, imamo to zatvoreno. I ostatak vremena gradim poverenje, gradim ako maženje, gradim onako te neke stvari. I ovaj, predlažem, bukvalno predlažim nekoliko puta u nizu da se vidimo, da odemo do mene ili da, ili već dogovorimo kad će sljedeći put doći kod mene na licu mjesta. Ako ne može, recimo tad ili tako nešto, sad zavisi kakve situacije do situacije. Svakako, tu predlaganje da dođete kod tebe bukvalno može biti 5-6 puta. Prvi put nešto kao predložiš, pa se mapa onako na pola, pa se napalite, pa se čačkate, mazite se, pričate, gradite odnos, gradite poverenje, ponekad se ako poljubite, znaš, ono, malo stanete, pa ponovo pričate itd. itd. I onda u nekom trenutku, kad predložiš tako više puta u nizu, u jednom trenutku postoji verotnoća da će priznati jer već ono je, znaš, ide do toga. Često se to završi nekad iz prvog predloga, nekad treba više, znači slobodno tu kod toga budi nešto uporniji. Ali ne nevalentan, ali ono malo uporniji. E sad, šta još mogu kažem, u suštini sam želio da napravim ovakav specijal ovaj klip, ne znam ni koliko traje, produžio sam ga, zato što smo prešli milion pregleda, YouTube pregleda kao kanal. I jedno veliko hvala svima što nas pratite, ja sam ponosan ovaj što se ova moja misija koju sam nekad davno imao stvarila na ovoliki broj ljudi. I ukoliko vam stvarno bilo korisno i zaista želite da pratite sve ovo i želite da naučite puno korisnih stvari, ako nisi još uvijek se subscribe-ovan, obavezno subscribe-uj. Ako si subscribe-ovan, imaš na dole zvonce dole gdje je subscribe dugme da bi izabrao na notifikacije kako ne bi propustio neki budući kvalitetan klip u budućnosti. Također, lajkuj ovaj klip jer lajkovanje bi mene podržao da ovaj klip bude onako više viđen, da više ljudi ovo vidi, da moj kanal raste, da moj biznis raste. Sharaj s prijateljima s kojima znaš da će ovo biti korisno, kojima bi, kako ti kažem, znaš da bi ovo nekome moglo koristiti, da bukvalno bi promijenilo kompletno ono, ljubavni život. I ovaj, ukoliko te zanima da zaista se usavrši, da budeš još, da sve ovo sa devojkama dovedeš na mnogo viši, mnogo jači nivo, moja topla preporuka ti je, pogledaj dole u opisu klipa usluge našeg udruženja, javi nam se, pa ajde da radimo nešto ozbiljno, pa da počnemo sa ozbiljnim radom i da zaista budemo efikasni, da te dovedemo iz tačke A u tačke B i da konačno živiš ljubavni život na kako želiš, jer mentor ti mnogo, mnogo znači kako bi sebe doveo u pravo stanje ako želiš. Subscribe, like, share, stavi zvonce, pogledaj u opisu klipa usluge udruženja, pa se vidimo u nekom narednom klipu ili nekom narednom treningu zavođenja. Vidimo se! I hvala još jednom na svemu.